Posle nekoliko sušnih godina i neučestvovanja na svetskim prvenstvima, reprezentacija Srbije na svetskom prvenstvu, koje se ove godine održalo u Rusiji od 14. juna do 15. jula uz učešće 32 reprezentacije, zauzela 22. mesto. Naša selekcija takmičenje u grupi je završila na 3. mestu sa 3 osvojena boda. Savladali su Kostariku, a potom su pretrpeli poraze od Švajcarske i Brazila i sa skorom od 2 data i 4 primljena gola završili takmičenje u kvalifikacijama. Da li je 22. mesto realna slika stanja u našem fudbalu, pitali smo Zrenjanince šta misle o ovoj temi. Zaslužili su bolje, od Švajcarske barem. Pa dobro, jeste, ali ja navijam za sve reprezentacije bivše Jugoslavije. To je u redu, ali da li mislite konkretno da je Srbija mogla biti bolja? Pa mogla je, mogla je biti puno bolja. Pratio sam sve utakmice i šteta. Zasluženo, nikad ne damo 100% truda. Može bolje. Može bolje. Mislite da je to prava slika stanja u našem fudbalu? Nije, mi smo dobri, dobra ekipa, ali nikad nešto, ne damo sve od sebe. Da, nešto koči, ne znam šta je. Jednostavno, ne ide. Izgubljen. Mogla je bolje, sam mislim trebali trenere da promene. Ko je odveo reprezentaciju, taj je treba da bude svetsko prvenstvo. Samo to. To je prava slika srpstva. Jeste, već čim se kvalifikovalo među 32, jeste. Mislite da to uspeh? S obzirom da nemamo naš fudbal u našoj ligi, ja mislim da jeste. To prava slika stanja u fudbalu? Pa otprilike. Mogla je bolje da prođe. Da neko više možda od selektora, to zavisi puno. I od samih igrača, od same volje. Ja ne smijem da kažem za koga sam navio i ne smijem da kažem a ko je bio bolji, to očito ko je bio bolji. Mi mislite da je to prava slika stanja u našem fudbalu? Pa nije. Nije. Mi pokazali smo tokom zadnjih nekoliko godina da smo bolji i da smo spremni za tako nešto. Eto je to. To je prava slika stanja u državi, ne u fudbalu. To nema veze s fudbalom. Pa uvek smo taki. Ništa je bolje. Uvek taki. Uvek smo i bili i uvek će i ostaremo. Ništa da to uspeh ili ne uspeh? Pa jedan i drugo kad gledaš jeste, jedan drugo nije. Mogli smo bolje. Nismo imali sportske sreće. Pa nije loše. Kako smo igrali, dobro smo. Kad uzmete druge reprezentacije, kako su se borili, stvarno smo mi onda zaslužili to mesto. Pa treba više da se bore. Nisu se baš nešto ni borili. Ajde, prva utakmica još i pomozi Bože, ali posle je bilo sve slabo, tanko. Kad uporedimo samo Hrvate, koliko su se borili od nas. Koliko se Hrvati, reko, bolje borili od nas i evidentno je i zasluženo si došli tu i da jesu. Jes, što da nije. To je dobro i za Srbiju i za Vojvodinu. Ipak smo ispred Nemaca. Normalno, hvala Bogu. Mada da ne pratim, nema mnogo vremena da pratim, zato što imam puno poslovima i tako, ali uspelo nešto malo preko interneta da pratimo i čestitam Crvenoj zvezdi što napreduje i tako dalje, pobeđamo i Hrvate i sve ostale, tako da jedno smo komšije i sve, ali eto, pobeđujemo komšije. Pa u svakom slučaju jeste. U svakom slučaju jeste. Možda da kažemo, hvala Bogu da smo već na tom mjestu. Kad smo već na tom mjestu, mi ićemo dalje. Da idemo drugog komentara. Mislite da su mogli bolje da prođu? Pa, uvijek postoji i bolje. Uvijek postoji i bolje. Ali u svakom slučaju opet kažem da dobro je ovo mjesto, 22. mjesto koje smo sad. Mada i uvijek smo i ispred neke države. To je najbitnije. Nije sve u stvari pobediti, treba i biti čovjek u neke stvarima. 22. mjesto sasvim dobro, to je to. Mislite da je to prava slika stanja u našem fudbalu? Možda još smo i pohvaljeni. 22. to je to. Nažalost, promijenili smo trenera, što je velika greška Fudbalskog saveza Srbije i mislim da treba da ode i sadašnji trener i Milošević i svi ostali i da se dođe novo rukovodstvo, ti su igrači ekstra, ali nije imao ko da ih vodi. To je moje mišljenje. A biti 22. na svetu u fudbalu, fudbal je najteža misaona igra, to je veliki uspeh. Ali, koliko mi smo fudbalska nacija, mogli smo možda i više, ali ja mislim da je to momentalno naš domet. I trebamo biti zadovoljni, ipak Italija koja je bila 4 puta prvak sveta nije bila na svjetskom prvenstvu. Mađarska koja je nekad bila i u finalu svjetskog prvenstva imala velike asove pokojnog Ferenc Puškaša, Hedije Kute i ostale, nisu
onda nije bila, ako se ne varam, Holandija, nije bila Grčka, nije bila iz našeg regiona, niko nije bio ni Crna Gora, ni Bosna i Hercegovina. Ja mislim da je to uspeh. Nije da ja laskam sad, zašto ja volim fudbal, mislim da je tako. U našem narodu obično važi mišljenje da su svi posle bitke generali, da smo nacija koja se razume u sve sportove, veliki smo znalci i možemo da budemo selektori, treneri reprezentacija i da svi sve znamo što se tiče sporta. Naši momci su se pošteno borili i želeli bolji plasman, a da li će se kvalifikovati i ostvariti značajniji uspeh na narednom prvenstvu 2022. godine u Kataru, ostaje da vidimo.